u vezi izjašnjavanja članova radnika 1. maja o usvajanju ili ne usvajanju UPPR-a prilikom potpisivanja, kad smo potpisivali UPPR? Decembra meseca. Nije nam objašnjeno šta mi potpisujemo. Pozvani smo da potpišemo zaostale isplate koje će nam biti isplaćene u roku od 2 godine ako budemo pokrenuli proizvodnju. Ništa drugo nama nije objašnjeno. Da bi kasnije mi saznali šta u stvari znači taj UPPR i ispada da po nama radnicima taj UPPR za nas radnike nije povoljan. Da pokrenemo proizvodnju, da odužimo dugovanja koja smo napravili i onda da primimo plate iz samog poslovanja i da odužujemo dugovanja, što mi radnici smatramo da nije moguće. I znači sad ne nagovaramo nikoga, pozivamo radnike da se izjasne da li su za UPPR ili nisu. Svi će biti obavešteni informacija, ako se poništi UPPR, bit će tako, ako se ne poništi, bit će tako. Da. Zbog toga pozivamo radnike. Normalno, nagomilani su svi problemi. Drugo, čekali smo, evo koliko meseca, to su od oktobra, evo sad je došao i mart, odložili su UPPR opet za mesec dana. Znači, stiglo je mail od Ministarstva privrede. Ministarstvo privrede se ograđuje, kaže da nisu oni u nadležnosti, da traže posao. Aha Mur i 1. maj, da je krivo za sve to poslovodstvo, menadžment Aha Mur. Pa i taj kupac, znači ovaj turske... On je poslovni partner, poslovni, pitanje da li je kupac ili zakupac. Partner koji, znači svi ti poslovni partneri koji hoće ovaj, da daju posao, da se radi, oni traže garanciju države. A država je se ogradila lepo u tom mailu. Država se ogradila u smislu da ne može privatnoj firmi da daje garanciju. Da ne može da daje, a svi ti kupci traže garanciju. Niko neće da uloži novac, to smo svi svesni i ja kao laik i ostali radnici, mi vidimo da znači svaki od tih kupaca traži garanciju, niko neće posao da da bez garancije. A hoćemo da radimo. Ja sam platila svoje radno mesto 7000 evra da bi sad ostala na ulicu, da nemam ni zdravstvenu knjižicu, ni ništa. Razumete, vi ste mladi ljudi, imate porodice. Vi treba znate na koju stranu idete sad s ovim što želite. U sredu, znači, bit će leci, znači svakome će biti dostavljeno da pročita šta znači šta ako potpiše raskidanje UPPR-a, šta sledi iz ovog UPPR-a. Oni koji smo potpisali. Pokušat ćemo mi radnici kao samoinicijativni odbor da dođemo do ministarstva i da uputimo neko pismo da nama lično, nama radnicima kažu šta to i to. A ne da čujemo od rukovodstva jednu priču, od sindikata drugu priču. Više smo izigrani, nema znači... Neka konfuzija više, ja mislim da niko ovo ne radi namerno da bi bilo nekome loše. Ništa namerno, pa kao sve u cilju da nam bude bolje i da pokrenemo proizvodnju. Ali ne verujemo sa 200 radnika. Mislim i na Ministarstvo privrede koje je pokazalo interesovanje, mislim i na ljude iz vašeg menadžmenta. Ali da mi čujemo lično od ministarstva, a ne preko... Da, menadžera i preko sindikata. Radna grupa koja je bila formirana, ona još uvijek ima mandat. Možda treba tražiti sa njom, pošto su vaši iz menadžmenta i sindikati tražili taj sastanak sa radnom grupom, pa možda će ga biti eventualno. Možda oni... E pa to, pokušavamo i ako ga bude, da vidimo šta nam nude. Da se i vaši ljudi uključe da prisustvuju tom sastanku, što bi bilo najbolje. Dobro, da ponovim ovaj poziv radnicima. U sredu od 11 do 16 časova kapija 1. Možete da pročitate slobodno. Obavještavaju se radnici Aha Mure 1. maj da će novo izjašnjavanje po osnovu UPPR-a i potpisivanje novih izjava početi u sredu 18.3.2015. u krugu fabrike sa početkom u 11 časova. Izjašnjavanje radnika će biti od 18.3. do 20.3. u vremenu od 11 do 16 časova. Prilikom potpisivanja radnici će biti u poziciji da budu informisani o svojim pravima i na osnovu toga će sami doneti odluku šta je za njih najpovoljnije. Vi ste tražili od menadžmenta da vam dadu prostoriju. Gde ćete to raditi? Nismo dobili odgovor. Nismo dobili odgovor. Da će vam sigurno, ali imate ideju gde da bude. U krugu fabrike.
mi smo navili u krugu fabrike. Dobro, vi ste nam javite gde je to, pa ćemo mi objaviti. Sastanak je na kapi, a posle dalje vidjet ćemo gde ćemo. Istina je na vašoj strani, a istina je da hoćete da radite. Istina. Mi ćemo vas naravno podržavati i nadamo se da... Da radimo i da zaradimo i da imamo lični dohodak. Upravo tako. Hvala vam lepo. Kako se zovete? Hvala vam. Ilunka Mančić. Koliko godina radite? 31 godina puna. Koga imate u porodici? Supruga i ćerku. Vi? Ja sam Ilić Tatjana, radim 17 godina, imam supruga i dve ćerke.